I zdravo ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft Pocket Edition preživljanja i sa vama je Astrozian, budući Darčijev, kao i prošli Darčijev. I tu sam ja nešto već gradio, ovo sam malo preposadio, ovdje mi je kuća i ajmo da počnemo. I ljudi, kao što vidite, ja sam ovdje već nešto napravio i gradit će još, bit će još epizoda, još puno epizoda Minecraft Pocket Edition preživljavanja, bit će još nekih barem 50 epizoda, pošto volimo ovako da preživljavam i da gradim stvari. Ok, tu sam napravio neku travicu i danas idemo da napravimo nether i da odemo da ga posjetimo. Okay. Sakupio sam neke stvari, znači ništa puno nisam skupio, ali bit će dovoljno, treba će mi dijamanti i ovo. Prvo ću napraviti crafting table, pošto možda mi ponestane obsidijana, pošto kad sam kopao nisam našao dosta obsidijana, našao sam nešto malo, ali sam našao dosta ovog dijamanta, sam našao dosta i može, gdje ćemo ga stavimo, stavit ćemo ga ovdje. Možemo 4 crafting table, znači nisam se nadao tome, nema veze, bolje po nas. Ok, u prvoj od 2-3 epizode možda će biti isključeni zombiji, možda bit će isključeni, ali to je kako bi se ojačali malo. I ajmo da krenemo za potrebu ovog, da bi napravili upaljač. Ok, ovako ćemo lakše je. Ok, da li ćemo ga naći, ne znam. Okay. Znači ljudi, bit će još do... Kako sam to uradio, ne znam. Ok, gdje je sad to zemlja? Evo. Ne znam što sam ovo uradio. Gdje je? Evo. Evo ga, znači ovo smo slučajno uradili. Jo, sad nemam ovo da... Moram da uzmem da napravim... Morat ću da napravim ašov. Može ovo. Dijamante neću da trošim na ove stvari kao što je ašov, pošto čisto je to bacanje. Ok, znači evo ga ovdje. Što nećeš? Ne znam stvarno što neće. Ok, to može da bude gravel. Znači i gravel će da bude ovako. Možda nešto gravel. Nema veze. Ajmo ovdje da postavimo ovaj gravel. I valjda ćemo sad naći. Ok, nismo još našli. Moramo još da tražimo. Znači ljudi, dok ne nađemo da napravimo. Ne možemo da stanemo. Ok, ja ću stopirati snimanje dok ne nađem. I ljudi, našli smo jedno, što je dovoljno. Sad moramo da napravimo paljač. Ok, to će nam jedan iron. I evo.
I ljudi, idemo da napravimo gdje ćemo da ga napravimo, napravit ćemo ga ovdje. Možda možemo ovdje da ga napravimo. Vidi ovčicu, vidite ovčicu, ona se ovdje zaglavila. I ja sam koliko vidim. Da li da te ideš? Ajde. I krećemo da ga pravimo, znači... I završno ovo. Okej, fali nam jedan obsidijan. Ili da ćemo morati napravimo pik od obsidijana. Pik od obsidijana. Dobro, imamo 10 dijamanta. Ne znam što sam uzimao odavde. Nema veze, jednako će nam trebati neki bolji pik. I evo ga. Polomi se više. I evo ga, polomilo se, hvala Bogu. Ne. Sad smije se gledati. Okej, evo ga. Sad, pomošim, što moram, nisam. I... evo ga. Naš počasni Nether, idemo sad da spavamo. Sam se spavao, idemo sad u Nether. Da malo upadnem u rupu. I učitava se, evo ga još malo. Vidi kako mesto. Vidi, bratina, sam bolje tražio bre, mesto ružno u albanski turizam, nema veze, ajde. Ajmo da vidimo šta ima ovdje. Ne mogu ja ovo da mi skočim. Htjeli ste da me zajebete. Jebemo vam ništa. Okej, možemo ovo s ovime. Da pređemo ovako. Fuck. Nema veze, ipak je ovo Nether. Nismo ništa veliko gradili. Ja hoću nešto da sagradim u Netheru. Mislim, gradit ću nešto u Netheru. Ne znam šta, ali znam da ću graditi nešto. 100% sigurno. Znači, mogli bi čak i da krenemo sad, ali neće, nema materijal. Hoću sa onim kvarc blokovima, onim belim. Okej. Može. Ajmo da pokupimo i ovo. Znači ljudi, mislim, oj. Okej, ajmo odavde da krenemo. Pokupim i ovo gore. Da, to je jedan blok lava. Izgore mi drvo. Okej, ajmo da pokupimo sad i ovo. Lepo. Moram da priznam, lepo. 7. level smo. I ajmo sad da se vratimo. Ježić. Ajmo sad da se vratimo onoga kuda smo došli. Kasnije ćemo još istraživati Nether.
došli smo. Okej, i... Voda, vatra, snijeg, kiša. I da li je ovo lag? I da li je ovo lag? I vidjet ćete kad nastaje. I ljudi, bio je mali bug, ali nema veze. I ljudi, ove epizode sam htio da ugradim jedan chest room, čiji nam sve potrebno. I možemo da krenemo sad. I chest room ćemo da pravimo ovdje. I možemo da krenemo, znači sad. 3, 4, možemo s 4. 6, 7, 10. 10 ćemo. Stavimo. Okej. Ipak sam se odlučio na 5, znači uvijek sam se odlučio na nešto veće, nema veze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evo ga. To je to. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, ljudi, znači napravio sam dobar chest room, nisam još napravio, ali bit će dobar, koliko se ja nadam. Danas, evo baš nestalo mi je drva, znači ljudi, vraćam forma samo da pokupim drva. I iscepao sam malo drva i sad možemo da nastavimo ovo što nam je ostalo. Od ovog drveta. Okej, i moramo sad malo da naše baze ove, dobro nije baza kuća. Okej, uzet ćemo malo ovog drveta, malo više, dobro, nema veze. I cepao sam, znači sve moramo gradimo s ovim drvećem, jel da? Ajmo sad da napravimo potporne stubove. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ovdje je sredina. Da, ovdje je sredina. I možemo ovako to da uradimo. Ovdje s ovih strana će biti jedan. Kako vidim, možete s ovih strana vezno, ljudi, ovdje mene neko zezno, znači 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne, ljudi, ne zezam vas, znači niko, ja sam se zezam sam. Nema veze, to ćemo uraditi samo s ove dve strane. Dobro da ovdje nisam krenuo da gradim, sam skapirao da sam se prevario. I možemo ovdje,
Znači ljudi, ja sam ovdje sad, tek sam se probudio, ali ovaj klip izlazi uveče, tako da nemojte da se varate. Ok, trebat će mi stepenice. Ok, stepenice. I hvala vam što ste gledali ovaj video i ostavite like, share, subscribe i komentarišite šta da napravim, ja ću to napraviti. Imaću jedno mjesto da ću ostavljati vaše imena od ljudi koji su subscribe-ovali i vidimo se u sljedećoj epizodi. Bye bye.